Poštovani gledalci, dobroveče. Naša lepota, kažu, ogleda se u našim izborima. Stvari koje volimo govore ko smo. Ja volim ovu emisiju, ona se više neće zvati Naša priča, u buduće će njen naziv biti Krug. Simbolike radi, Radoslav Rale Milenković, jedan od najcenjenijih dramskih umetnika u Srbiji, reditelj i profesor, bio je poslednji gost naše priče i bit će prvi gost Kruga. Dobroveče, gospodine Milenković. Dobroveče. I pored priče u javnosti o hiperprodukciji diploma, fakulteta, doktora nauka, ovih dana se obeležava Svetski dan pismenosti, pa sam se malo bavila analizom kakva je obrazovna struktura građana Srbije. Skoro 3%, 2,68% ljudi nema ni dan osnovne škole, 11% ima nekoliko razreda, osnovnu školu ima oko 20, nešto malo više od 24% ljudi. Četvrtina. Izvinjavam se, 20% ih ima osnovnu školu, a u zbiru je nešto preko 34%. Trećina, malo više od trećine. Trećina ljudi. Trećina ljudi, recimo, ne razume šta im se dešava, nego mora da dođe neki novinar ili takozvani analitičar da im to manje ili više prostački objasni u jutarnjem programu neke omiljene televizije. Trećina. Pa eto, tu živimo. Mislim, zato je lako na izborima da vi, iako ste obećali, a niste ispunili, da objasnite da ćete još, ja ću još bolje da ti obećam. To su oni što, znate, ovi meni liče kao kockari koji se vade. Oni stalno pozajmljuju, ta obećanja su u stvari pozajmica našeg strpljenja. Oni, kaže, ili stara izreka, nije mama grdila Mikicu što se kockao, nego što se vadio. Jer vi možete i da se kockate pa ne ispunite, pa onda izgubiš pa izađeš. A ovi stalno pozajmljuju da se vade i stalno, kako bi rekao, taj porok u stvari razvijaju, a ne spasavaju se od poroka. I to je onda jasno, ko trećina populacije nije u mogućnosti prosto da reaguje kritički, analitički, razborito na nešto što se, u šta ih neko uverava, to je ozbiljna. A znate, na demokratskim izborima svaki glas jednako vredi. Svaki se broji po jedan. I to je, to čini da je stvar tako moguća. Trećina ovde, trećina tamo, 5-6 trećina i dobiješ 52%. Putujete po Srbiji, grade se putevi, imamo izjavu premijera da želi da ostane upamćen kao neko za vreme čijih mandata su se putevi gradili kao u vreme Josipa Broza. Možete li da uporedite te periode s obzirom da jeste jednom nazvali vreme Josipa Broza zlatnim, Periklovim dobom? Ma ne može se to uporediti. Znate, tim putevima koje je Broz gradio pre 50 i više godina vozili su ljudi koji su imali potpuno jednu sređenu egzistenciju u jednom društvu u kome je zdravstvo bilo besplatno, školstvo besplatno, sekcije, sportovi besplatni i u kojima se svi slojevi, svi aspekti društva od školstva do kulture, do zdravstva, znači su počivali na nekom sistemu vrednosti. To je bilo važno. To je bilo važno za tu državu tada tako. Zato to sada izgleda kao Periklovo doba. Ali putevima koje gradi Aleksandar Vučić, mislim, za početak, recimo, razlika je u Brozovim putevima nije bilo putarine. Za početak. Znate koliko je para ta putarina? Ja ne znam, ali to su stotine miliona evara keša. Znate, to mislim, to neshvatljivo. Neshvatljivo. Bilo je potpuno drugačije, bilo je prvo drugačije društveno uređenje, bilo je prvo drugačija svojina, bilo je drugačiji tretman svih ljudi. I bila je ambicija da ti sin bude učen, da se obrazuje, da se školuje,
i pod naravno ideološkim znakom da se tako će društvo napredovati uz pomoć znanja, a ne stranih investitora koji će dovesti trake na kojima će za minimalac da rade radnici u pelenama, nego će, mislim, znači mi ćemo se razvijati. Imali ste stvarno osjećanje patriotizma i nekakvog pripadanja toj velikoj Jugoslaviji, ovaj, kao velikoj zemlji, ali je sve što se oko tebe dešavalo, nije se dešavalo oko tebe čiji je život ugrožen. Pa ne znam, možda su to bili, kako bi rekao, fiktivni, izmišljeni poslovi da svi budu zaposleni. Ali to koliko se tada izgradilo i stanova podelilo, to ne može da se okreći, što kažu ovi u vicu, eli, ne mogu ovi da okreće danas to što je ovaj čovjek izgradio. To je narod izgradio. Mislim, to je bilo ozbiljno osjećanje naroda da nešto može. Od vojske do pozorišta. U svim nivoima. A to danas da vi kupite diplomu, da prepišete doktorat, da neko nešto sruši, a da policija neće da izađe, a da se 4,5 meseca posle ne zna ko je. Pa to, kako rekao, to je u Brozovo vreme nezamislivo. Svaki pozornik iz Karađorđeve bi znao čemu se tu radi. Po dužnosti, mislim, inače bi dobio otkaz. Malo pre ste rezignirano rekli, nećemo mi dočekati da nam bude bolje. To znači da ne verujete da postoji neko ko bi mogao da uvede odgovornost za javno izgovorenu reč? Ne, mislim da ne postoji. Možda i postoji, ali ne možemo da ga vidimo. Što zbog medija, što zbog toga što tu takozvanu međunarodnu zajednicu ne zanima uopšte da ovde bude dobro i pravedno i uređeno, nego zanima da obave svoje poslove koji su mnogo veći i drugačiji nego što je naša nekakva dobrobit ili neki uređen sistem. Jer znate, mehanizmi uspostavljanja reda su vrlo jednostavni. A ne da se vi sad napravite jedno odlično sudstvo, nego da recimo sklonite taksiste divljake ispred aerodroma. To je, znate, da recimo huligane možete da dovedete pod kontrolu i zovete na sud. Ali ako premijer kaže da država ne može ništa protiv huligana, navijača, pa onda kako ja da mislim da će doći jedan dan kada će ovo biti neko pristojno društvo. Znate, država koja prizna, premijer nama kaže da protiv huligana se ne može ništa. Pa, znači, mi ćemo imati milijarde avione, kamione, bilione i kule od 150 metara u gradu, na obali i tu. Sad sve to, čak i da je to istina. Ali će da kupe te skupe stanove ta gomila stranaca i plus ovi Bugari, njih 300.000 što dolaze na Cecin koncert za Novu godinu pa će ostaviti užasne pare u Beogradu, što je, mislim, jedna od bezumnih teorija. Ali i oni kad siđu na aerodromu, kad izađu iz aerodroma, i njih čeka taksista divljak, koga čuva policajac koji tera redovne taksiste koji ne mogu tu da zastanu više od minut nego da istovare. Da ne govorimo o aerodromu koji bi mogao da napravi, recimo, jedan prolaz 300 metara dole pa da napravite. Znači, jedno obično, bezbedno taksi stajalište vi ne možete da... Da ne govorimo o taksistima kod železničke stanice. Znači, ljude koji od železničke stanice do bolnice Dragiša Mišović plaćaju po 20, po 30, po 50 evra. Znači, kad to ne može da se reši, ja, ako je to teško rešiti, a rešeno je u hiljade, u stotine gradova sveta, to nije neka tajna da imaš dozvolu i da budeš taksista i da naplaćuješ kako je red. To možda skreće pažnju na problem ko zapravo vlada Srbije. Pa ne, to je pitanje, ko vlada? Jer znate, ja vrlo, kako bih rekao, ja ne mogu da verujem da advokati nemaju fiskalne kase. Sad mi za ovu, a naš premijer toliko voli taj PDV, on šta god se nešto desi, on kaže dobro, ali plaćaju, on je, znači, PDV. Imaćemo sad i lutriju za one koji skupili. Sad će lutrija da plaća PDV. Ok, ali zašto bi lutrija plaćala PDV
a advokati ne. A vidite da ne mogu, da nisu uspeli, da one sela koji se nešto to tamo, nešto se tu on nešto pretio i tako, međutim, advokati ne plaćaju PDV. Pričaju o sivoj ekonomiji, u kome čitave institucije ne plaćaju PDV. Neću da vređam nikakva religiozna osjećanja, ja sam čovjek koji često ode, imam potrebu da odem u crkvu i upalim sveću, ali nikako dobijem fiskalni račun. Zašto bi ovaj čovjek meni kafu, ja imam potrebu da pijem kafu, zašto ovaj čovjek mora da mi da fiskalni račun? To je, to je nemoguće da nešto vlada ne zna, recimo da ima delatnosti koje ne moraju PDV. U Mađarskoj na pijaci vi dobijete račun. Vi dobijete račun na čoveka koji vam prodaje voće i povrće. I PDV, tamo sve piše. Znači, neko neće. I kako ja, ako neko neće da imamo, znači da ne postoji ni jedan divlji taksista. Ako je to nemoguće, pa kakvo smo mi društvo? Ako je nemoguće da saznamo 4,5 meseca ko je rušio, pored svih satelita, BIA, CIA, svih, znači, mogućih izvora, znači, i ne možemo da saznamo. Ali nešto ja ne mogu i vi, nego ne može tužilaštvo. Ne može ni Šabić, ne može ni Janković. Pazite vi sad, neka se traži informacije i oni neće da daju, neka firma državna. I onda oni dobiju kaznu i oni plate kaznu od vaših para i od para, recimo, PDV-a. Znači, tu ovako ne treba ni da pogledaš, znači, žmureći vidiš šta je. To je toliko lako rešiti. Kako je problem da skloniš huligane sa ulice i sportskih stadiona? Kako je to problem? Kako to sme da bude problem? Kako, a nešto, ti kao nešto, ti i NATO ste drugari i tako. Kako da ovi policajci nešto skaču iz ovih helikoptera tamo na Drini, pa ono nešto na Makišu, pa vežbe, pa ovo, pa ono, mislim. Da li je zaista moguće da ne može? Jesmo li na taj način celu državu pretvorili u palanku? Znam da ste svojim studentima od kojih ste tražili da puno čitaju i pišu, između ostalo ko literaturu preporučivali, to knjigu Radomira Konstantinovića. Pa palanka o kojoj govori Konstantinović i palanka uopšte, još i ima, to je ipak neki društveni organizam. To je ipak, samo je vrlo specifično. Ovo nije ništa. Ovo nije ništa. Ovo je, što je, ono, san koji luda priča, prepuna buke i besa, a ne znači ništa. To tako kaže Šekspir u Makbetu. To je san koji luda priča, prepuna buke i besa, a ne znači ništa. Evo, ne možete vi ovo da, kako da razumete? Mi možemo da shvatimo šta se da, ali ne. Kako može iko da razume? Čemu je problem da sutra osvane recimo ono, nedostatak divljih taksista? Koji pritom ne rade jeftinije? Nego pljačkaju ljudi. Znači, oni nisu samo u sivoj ekonomiji, nego oni su u krivičnom delu i pljačkaju ljudi. To znači, ni na koji način ne može biti prihvatljivo. I ti ljudi koji sede u divlji taksi ne sede u svojom voljom, ne bili platili manje. Ko što zovete majstora da okreći, pa on vam učini cenu, jer ne mora da pokaže fiskalni račun. Ne. Znači, država koja nas treba štiti, da bi se mi osjećali bezbedno, ona bezdušno gleda, jer mi nismo u istoj državi. Oni uopšte ne moraju da, kako bi rekao, oni nemaju pojma, ili se prave ludi. Nemaju pojma gde žive. Kako je moguće da ja znam za divlje taksiste? Kako je moguće da ja znam to, a da recimo nadležne službe ne znaju? Kako je to moguće? Ja bih se okrenula malo drugačije. Kažu da ta siva ekonomija kod onih ljudi koji iznesu kartonsku kutiju i na njoj
izlože proizvode koje prodaju, pa čak i divlji taksisti možda pripada ljudima koji su prinuđeni da to rade, a da je zapravo najveći deo sive ekonomije sagledan u desetinama i stotinama kamiona koje svakog dana krstare putevima Srbije vozeći robu koja se prodaje. A to vam je sve isto? To u stvari je isto. Samo što su nivoji i ekipe koje zarađuju drugačije. A to mi je sve isto. Ja ću vam reći, ja sam bio 93. u novembru i početkom decembra u Rusiji sa predstavom na otvorenom putu Merime Isaković. Mi smo bili dve nedelje u Moskvi i nedelju dana u Petrogradu. U toj zimi na -27 jednog dana, odmah nakon Jeljcina i nakon tih jada i tih previranja, bili smo tamo i puno puta smo bili prosto u situaciji da se vozimo taksije. To je tada funkcionisalo tako što vi stanete, dignete ruku, svaki automobil je taksi. Bilo onako jako teško vreme za Rusiju. Svaki automobil je taksi. Prvo smo mi pitali, kad su nam objasnili ovi Moskovljani, oni su rekli, samo digni ruku, svaki auto će stati i odvešće te gde želiš. Koliko je bezbedno? Bezbedno je. Koliko košta? Košta malo manje nego taksi. I ne jednom smo, i ne samo ja, znači svi mi iz ekipe, ne jednom smo podigli ruku, stao bi bilo kakav automobil. I rekao, dokle, do tamo, dobro, koliko, toliko. To je siva ekonomija. To je snalaženje, to je, kako bi rekao, odluka da tako pokušaš da preživiš, ali ovo nije to. To nisu ti ljudi, kako bih rekao, dovoljno skromni ili dovoljno razumni, pa da nekoga ko ide da poseti dete u bolnicu, pa da mu naplati koliko bi naplatio taksi. I da, kako bih rekao, uskraćuje samo državi taj svoj neki mali porez koji bi morao da daje. Su zlotvori. To nisu uopšte nikakvi ljubazni ljudi. Jer oni za početak od stanice do Dragiše Mišović voze, ne znam, to je ljudi koji na aerodromu vas čekaju i napadaju vas, vuku vas za rukav. To bi mogao da bude prvi znak, recimo, da mi kao država uopšte imamo volju i snagu uopšte da to rešimo. Ja počinjem da sumnjam da, znate, ne da li se vi osjećate bezbedno ili nekad sednete u taksi, nego neko ili ne može ili neće. A i za jedno i za drugo treba da se ponudi ostavka. Kažeš, ja ne znam, pa ne mogu ja sad da uzmem ovu kameru pa da ja uzmem da nešto... Kako? Mislim, mogu ja da mi se čini da bi znao, ali... Kad ne snimim nešto, onda bi trebao kažem, izvinite, ja ne znam, nisam snimio. A ja da to puštam na prazno i da ja vas uveravam da je to snimljeno nešto što nije snimljeno, to je onako prevara, to je predumišljaj. Da li vam je gluma i uopšte svet u kojem se krećete vratio sve ono što stanje u kakvom živimo, gde se politika bavi nama i kad mi to ne želimo, vratili na neki način? Pa ne znam da li mi je gluma i režije, pozorište, uopšte ovo čime se ja bavim, zaista ove, ja sam ispunjen time i ja zaista se sam, ako sam nečemu zahvalan, to je što sam imao sreće kao vrlo mlad da upoznam i da sticajem mnogih okolnosti zapravo uđem u taj svet i da zahvaljujući mojim profesorima pronađem u njemu dovoljno i strasti, dovoljno i smisla da to radim ceo život. I sticajem raznih okolnosti ja sam zaista imao prilike da radim i sa značajnim ljudima i da imam nekakvo osjećanje da je meni u svim tim godinama, decenijama bavljenja pozorištem i glumom i da je bilo puno važnih i onako
sadržajnih trenutaka. Imam zaista osjećanje da sam ja jako bogat čovjek, bez ikakve straha da nešto nisam uzvratio ili da sam bio u nekoj sivoj ekonomiji umetnosti. Mislim da je to možda i najviše što u stvari možeš i da postigneš. Da to osjećanje smisla svih tih predstava, svih tih režija, uloga, da na kraju to ipak ima nekog smisla. I za nekako moje upoznavanje sebe i za razumevanje sveta, a nada je, ma kako i ohola, ali da je to imalo nekog plemenitog, dobrog uticaja i na one koji su sve te predstave gledali ili radili sa mnom, ali pre svega na publiku, to je u stvari jedini smisao. Definitivno mnogo radite. Šta sa onima kojima se poručuje da bi valjalo da rade još više i bolje, a da se pri tome veliki deo građana Srbije bori da uopšte ostvari pravo na rad, odnosno zaposlenost? Pa to je tako jedna ružna rečenica. To je vrlo neukusno od strane našeg premijera koji ponekad zna da kaže da smo mi lenji ili koji se hvali da on radi. A rade svi koji mogu. To je ružno i vrlo je blizu onom beznačajnom prema čemu treba biti ravnodušan. Čovjek treba da radi što može. Ono što može, tome treba da se posveti. A to ogovaranje i prozivka da ćemo morati više da radimo i tako dalje, to je, osim što je neukusno, to je onako malo... Nije lepo. Nije lepo da... Trebalo bi onako po imenima. Treba se osvrnuti oko sebe. Jer recimo vi kažete da narod treba više da radi, a Velja Ilić se naradio u 2 godine ministrovanja u vladi kod ovoga Vučića, on se satra jadan od rada, od ministarskih poslova i delatnosti. A vi narodu pričate da treba da radi. Da nešto ga proziva, nešto niste zadovoljni. To je, ružno je to. To recimo bi jedno izvinjenje moglo eventualno da učini manje ružno. Ali i dalje je ružno. Srbi definitivno vole vođe i kad nema takve osobe trude se da ga iznedre sami. Da, vole, ali to je, kako bih rekao, vekovna tradicija i istorija zapravo mnogo duža nego što je Tito ili nego što... Znate, Domanović je pre 120 godina napisao priču o slepom vođi koji narod vodi u ambis. To je valjda kako bih rekao, u ljudskoj prirodi. Sad vi možete ili da taj stereotip i tu ružnu naviku razbijate institucijama sistema, ili možete da te institucije simulirate i da negujete svog narcizma i svog profila, da vi negujete tu potrebu. I da onda da vidite šta vama donosi više koristi. Za sada očigledno donosi više koristi da vođe budu onako vrhunski kriterijum i sudija i zapravo jedini donosioci odluka, a u pristojnim ili u državama u kojima se ipak malo lakše razume težak život, tamo postoje neke institucije. I zato su institucije i zamišljene. Zato su institucije su zamišljene čak i u vreme nekih ozbiljnijih apsolutističkih monarhija su ipak nekako funkcionisali. A ovo sada istorija nas je dovela i sav taj ta zbrka i taj tok, to zbrda zdola
smišljanje koncepta, prepisivanje i adaptiranje i tako dalje, to, to ničemu nije zapravo dovelo do promene ili do uspostavljanja nekakvog reda i bit će zanimljivo vidjeti koliko će istinski, recimo, Evropa, koliko će istinski biti važno kad se otvaraju ta poglavlja, koliko će istinski biti važno na šta to liči u životu. A ne samo da i prepisujete, jer to može i da se požuri. Bugari su neke zakone osvajali čak i da bi ih usaglasili, jer je bilo hitno da se prime, jer onda su usvajali čak i na engleskom. Mislim, nije bilo vremena ni da se prevede. Mi imamo tu sreću da su Hrvati to već sve prepisali, tako da možemo da ako sad malo izgledimo odnose, možda će nam dati da mi prepišemo. Ali nije bitno šta piše. Znate, piše u zakonu da treba da znamo ko je u Savamali rušio. Nego da li to funkcioniše? Da li je taj zakon uopšte primenjiv i da li se on i kojim institucijama i institutima kojima se on sprovodi? Kako se sprovodi vaše ljudsko, građansko ili bilo koje drugo pravo? Kako objašnjavate to što današnja vlast kao da nema potrebe da pridobija ili možda i ne postoji zainteresovanost ljudi od integriteta da im se priklone? Takvih stvari je bilo čak i u komunizmu. Da su, šta bi jedan čestit čovek radio sa današnjom vlašću? Šta bi to ova vlast pouzdano obećala i ispunila kad bi neki čovek od integriteta predložio, recimo, ili sebe nagovorio da bude, da podrži ovu vlast. Ja to ne mogu da, ja, neka svako naravno bira i svako odlučuje za sebe i svog i ukusa i svog znanja i svoje pohlepe i svojih predrasuda, razni su razlozi, ali ako pogledate, ima profesor Zec jednu fantastičnu i ja jako to volim često da se setim. On je uočio jednu vrlo bitnu razliku između socijalizma i ovoga sad, kako god se ovo zvalo, a to je da u vreme socijalizma partija i vlast je pokušavala da od stručnjaka, eksperata učini svoje, da ih učini pristalica. A danas je potpuno obrnuto. Danas od svojih pristalica i neznalica vlast veruje da može da učini eksperte i znalce. I to može na papiru. Vi možete da proglasite mene za čega god hoćete, ali to u životu i u praksi ne ide tako. Odnosno, ako sam ja u prilici da svoje neznanje demonstriram vršeći vlast, onda dovodi do katastrofalnih odluka i posledica. I da nije tako tragično i bolno, bilo bi jako, jako smešno. Nadate li se boljem tretmanu kulture za vreme mandata novog ministra kulture? Pa ne znam, mislim da nije potrebno 100 dana da bi se videlo da nisam još nigde pročitao istinski kritički komentar ministra za kulturu, komentar, odnosno analizu, odnosno reakciju na nešto što je bilo pre 2 godine. Ili tokom 2 godine, ili tokom 22 godine. Znači, nemam ja šta da se nadam, nego ću vidjeti da li će tih ispod 1% postati 9%. Da li će naš ministar za kulturu otvoriti, ne da najzad otvori Narodni muzej, ako ga uopšte otvori, nego da li će otvoriti jedno 20 novih pozorišta, 30 galerija, 100 biblioteka, da li će, mislim, kako bih rekao, zaista imati sliku o tome koliko i na koji način je potreba za kulturom temelj jednog društva. Gospodine Milenkoviću, ovaj razgovor smo počeli pričom o usamljenosti i ljubavi, pa da zaokružimo u skladu sa nazivom emisije. Uskoro Kraljevačko pozorište će imati premijeru predstave koju ste režirali. U pitanju je ručni rad Jean-Claude Danoa.
gde ste negde u jednoj rečenici pokušali da opišete da je to priča tri žene koje su sve uskraćene za ljubav i da sa tom činjenicom da ako ljubav stalno kasnije nikako da dođe i pitanje našeg postojanja biva dovedeno u pitanje i više bitno, rekli ste, kako živimo, zašto živimo već obrnuto. Ne, kako živimo, nego zašto uopšte. Pa zašto biste uopšte živjeli? U uređenoj Norveškoj ili u raspadnutoj, devastiranoj Srbiji, potpuno je sve jedno zašto vi živite ako niste voljeni. Okolnosti su malo drugačije, ali naša priroda je takva, mi smo takva bića da je u nama mnogo više nego što su nas slagali i iz interesa ubedili da smo mi nešto jako važniji i da je politika nešto jako nama važno. Nama je mnogo važnije da li nas neko voli, da li mi možemo nekog da vale ljubav uzvraćena i kako tu samoću na koju smo kao bića osuđeni, kako mi nju možemo da učinimo podnošljivom u srcu, u duši. Gospodine Veljkoviću, hvala vam na vremenu koje ste izvolili za ovu emisiju i njene gledate. Hvala vam. Odjavljujući se, podsjetila bih na jednu izreku po kojoj na svetu postoje samo dve vrste ljudi, dobri i loši. Dobri kažu bolje spavaju, a čini se da oni loši više uživaju u satima kada su budni. Uvek sami biramo kom tipu ljudi pripadamo. Hvala na pažnji i prijatno večer.